Porazgovarali na miru, nakon sukoba koji je nastao za vreme emisije zbog zadrugarke Dragane Emitar, Vladimir Tomović i Edis Fedić su se izdvojili i porazgovarali u četiri oka. Nemoj kretiti na mene, ne treba ti to, rekao je Edo. Ja se nikoga ne plašim, ti stiskaš devojku u kojoj sam zaljubljen, neću da se mešam, vi ste zajedno 2 godine, rekao je Tomović. Nismo 2 godine manje, ali ja se ne zalećem na tebe, ni ti na mene, ona je mene zagrlila i rekla mi da hoće da prekine sa tobom, rekao je Edo. Meni to nije rekla, meni to nije rečeno, bio je šokiran Tomović. Gledaoci su stekli utisak da se zadrugarka igra sa njima dvojicom i da joj odgovaraju scene koje se prave zbog nje. Da li je ovo stvarno njena igra, ostaje da vidimo.